mettre la marche et le modèle. Et si tu veux continuer à fonctionner là. Quoi? Oh, sinon on t'a une masque, sinon je vais une Ovo je dobro, super ti se funkcionira ova maska nova na ovu. A dobro, vidim kako se, kako vibracije podnose. Makar ova, ona stari se skuži, ali ova nova, molim se. Da će bude kako bude pokazivala sve remedijale. Eto, ljudiki. Evo ga, malac, idemo sa malcem u šetnju. Da. Malo, opet je noć spadala kiša, ali meni uho ovoga. Ja se danas mislim da neću kupat, ako budemo išli popodne, mislim da će zatoplit. Osjetiš kako sunca lijepo grije. Mislim da će zatoplit jutro. Mislim da neće biti ništa popodne. A? Ma, mislim da neće ništa biti popodne. Neće da. Eto ljudi, idemo malo se do grada, pošetit nešto kupit i onda se vraćamo tu u Lidl. Ovoga, dok se vraćamo doma, ulidu idemo pa. Varazdinic. Ja sam Varazdinic, Varazdinic. Pa elektro, kada se treba možda ta elektro trgovina ima? Pa idem i tak i tak za grad. Ali baš je Breze rekla baš kod tu preko puta Lidla da negdje ta elektro. Pa di onda ja mogu ići tu do kraja pa lijevo? Da. Baš elektro, da je preko puta negdje Lidla elektro materijal. Za one kad sam joj pitala za zaštite za... Kaj sad opet, hoćeš se nositi? O majke ti mile, i djetetu i nošenju i... A da. To je sad krivo kad smo ga tako nosili. Dobar dan. Dobar dan. Opala, idemo. Ajmo. Hoćeš moć nosi torbu i... Pa, nosit ću torbu, njega ću staviti u kolicu, makar se djero... Moram nositi stvari, ne mogu. Ne znam šta ćemo, moramo malo više kupit. Frižder nam je prazan. Onda. Mislim da sam njemu spava. Ja ne znam. Da li opet s prekidima noća spava? I to spavanje se mene brine. Da. On je već godinu dana i on bi treba imati ustaljenu noć za spavanje. Recimo od nekih 9, ako ga istavimo recimo u 8, 7-8 spava. Čekaj, stavim se sa strane malo da ja tebi sebi malo ispredim. On bi trebao oko 9 zaspat. Dobro, u 11 ako se dogodi nešto da se... Dobro, vidimo sad. Pa znaš gdje vidiš? Se blavio već. A zaboravio se. Zaboravio sam, znam da neka šumara je i da je tu toliko opasno zagazit, da je to nevjerojatno. Tako je dobro. Eto ljudi, idemo malo vidjeti. Tu taj dućan koji nam je gazarica spominjala, pa ćemo vidjeti šta i kako dalje. Tako da... Kažeš, ne znam. Eto, polako mi koračimo. I to je to, ljudi mi. Što je? Već rano i jutro će ga da se pravam popresiti. Ne da se ovaj baš toliko ne gonio. Noga. Tako. Već ćete vidjeti moju suprugu. Sa malićem. Naruču. Joj, je neko tak išto radi. Pa je, već je zasadila, ali... Pa više ne mreš, pa tak išto će čovječanstvo potopiti. Naruču.
Čekaj, sad tamo ravno gore. Da. Da, da. Eto, ljudi. Možda nam nije sluhala bura, nego ono dok uđemo iz ručine. Šta bilo? Znaš ono kak je recimo u kuzumu ili negdje, pa iz ručine uđeš u ledaru. A da. Mislim da je to meni ali malo udarilo. Ne toliko bura. Da. Pa bili smo i prošle godine kad je bilo ono ružo, baš smo pogodili. Ali dobro, imali smo zadnje dva dana. Zadnje dva dana smo. A ovo sve je bilo tak kak je. Znaš. Tako da kažem. Ne znam što bi čovjek više nam to sve rekao. Tako da ono. Pa ne znam. Ne znam, ne znam, stvarno. A drugo je recimo materijal, a drugo je bijela tehnika. A kaj? Neko je piše na ploči. Rent our car. Rent a car. A ništa za iza, nije ja oti za iza. Ništa. No. Pitat ćemo u Lidl. Da. Kad ćemo mi to sve vidjeti. Eto ljudi, treći dan nam je na moru. Da. Opala. Malo idemo u grad. Lijepo se Ivan ne primi oko vrata meni. Ajde, da. Nemoj se ko pijanac primiti. Tak je. Ko pijanac visiš, nemoj. Lijepo se primi i skrivit ćeš kičmu. Ajde. Znate, Ivane, ispravno držimo, ti se namjerno kriviš i teško mi je i hodamo po cesti i sve. I teško mi je te tako držati. Je. Znam da bi ti gledao, ali je ispred sebe, ali si već preveliki da te onak napred nosim. Čekaj, sad ću ja probati tu popest. Dobro. Da, danas je 26, ili tako? Je, je. 6.2024 godine. Nekih 9 sati, kad je, recimo. Kad je Sveta Ana? Mislim da je danas. Ne, Ivane. Snimamo. Snimamo, Ivane. Ivane, ne, na magistrali smo. Ne možeš tato vući. Na magistrali smo. Ne šećemo negdje gdje je zatvoreno, nego smo na otvorenoj cesti. Ovo se snije i ti se trebaš zat malo. Kad se nešto kaže ne, onda je ne. Zašto je? Da, da. Evo nas slijedi u Lidlu. Da, Ivane.
Zna se zašto je ne, ne. Da, zašto je ne, ne. Pa sad ne znam gdje bi ta trgovina bila. Za što? Za ove, trebamo kupiti za malo, za utičnice, da ne gure ruke u ruke. Zašto? Ne, čekaj, tu je na dugi, samo ja 100% nisam. Ovdje Lidl, a napred? Napred bolje, sigurno je tamo. Čekaj, sam sekundu, jer znam da tu je. Sam sekundu. Stavite negdje u kola. Sam sekundu, jer znam da tu imaju samo točno, a što je? Sam sekundu. Ovi dom duga. A ja, jel dom je tu? Onda ima tu. Samo sve jedno, kaže 2 km, vezno. Ja sam znam da je jedan u gradu, ono je tu. Isti, da. Tamo smo jučer baš kupovali maskicu za mobitel i još... E, dole je sad, pa znam da je tu na dugi. Ali, da, to nam je rekla gazdarica, tu negdje preko puta Lidla navodno. Pa da, samo nije mi sad jasno. Tako je nešto rekla, da. E sad... Tu negdje znam da je samo 100%. A u samom centru dugi misliš da nije? Ne, imaju, ali... Mislim, koliko? Tu negdje je, samo ja sam 100% mislim. Možda tu negdje kod domaćih pitati, mi baš mislim. Tu negdje, ja ne znam, čekaj, ćemo malo pogledati. A dobro, pitat ćemo u Lidlu onda, valjda će... Možda znaju ove trgovci. Da, hvala vam. Dobro. Evo ljudi, sad vas prebacim na drugu kameru. Good. Više malac. Ajde, tata, vozi pa ćeš biti da. Samo... Ja i mamu ćemo snimati obično. Ivane, snima se, nema se... Ma dobro, pusti. Zezam ga, da ga malo svidi. Ali trigovina snima, ima kameru. Snimamo i mi. Ivane, tu su pod kamerama, nemoj ovoga... Da. Nemoj cirkusirati.
Ne bi ne mogli zaštitari doći. Ne, idem u prvom krivu. Tamo moram proći da uzmem. Ili one krasnice koje sam... E vidiš, sad smo nasrali taj aparat i ostane tako koliko sebi su. Dobro, dobro. Dobro. Tu su nekakva jaja. Joj, ti jaja. Daj! Ajde uzmi dvoja pa ćemo imati. Evo ti jaja. Samo trebamo naći trajno mlijeko. Ne znam gdje je trajno mlijeko. Tamo nisam ništa našla. Dobro. Idemo još jedan pot. Dobro. A mi možemo svježe, neće da mi... Ma da, naravno. Dobro. Thank you.
Ja, ali ćeš ti moći to sve ponijeti. Tamo ljubim, ali kad ćeš to sve poniti? Kad ćeš to sve poniti? Pa stavit ću, njega ću dignuti s kolice i nositi, a tebe ću se i najbolji. A evo ga torta, vlada. A ovo je veliko, ja sam mislila. Znači da je mala jedna, ovo ima veliko. Ovo veliko. Da. Ovo nemaju. Da kupimo kutiju, pa skladove da umjesto tome. Ano, jesla. A ništa, onda ću ovu koju. Ali to je gotovo? To je gotovo, da. E, to se otvori i potuši. Ovo je neko mi je kupio, neko je nešto. Neki bi trebali sjećice, nešto. Pa gledaj, ako ne budemo u Zagrebi, tak Marina dolazi. Je, istina. Dobro. Ništa, treći put ako se sretnemo moramo na kavu. Možemo na kavu, tako je. Treba nam, nemamo ovdje. Dobro, dobro.
dobru vodu. A imaš doma dva u pakiranju. A uzmi, da. Imat ću dvoje špagete pa ću napraviti nešto sa bolonjezom. Tako? Ne, imat ćemo ovako. Imat ćemo ovako, samo da jednu malu pastu od 1040 grama. Dobro, makri se da teta može proći. Idem, Boga, to je previše malo. Da pitam da li imaju oni dječji Gordana ne treba ti, to imamo njih. Jel to Gordana? Koliko imaš novaca na računu? Mislim da imam. Ja isto mislim. Ja mislim da ti je ovo prešlo preko 50. Ja mislim da je ovo. Dobro. Dobro, a što je to? Jer mislim da je ovo pre... Evo, ajde, Goga, krećemo, jer mali... Idemo, ajde.
sanji da me blagaš, nema. Provuci jednu karticu od... Do... Mi trebali ići za grad, ja natrpao sve za grad pa sam okrenuo na... Ja s tobom baš imam lijepi razgovor. A rekli smo da ćemo ići za grad, za Lidl. Prvo sam ti rekao da ćemo ići za Lidl, da moramo kupovati. Ja sam rekao da imam vidjeti ili ima ovaj. I sad sam je okrenuo. Ja potrpao sve dole. I za hranu i za sve. Čekaj, ljubi se, čekaj. Gdje ta? Ljudi, vidimo se, vidimo se u kapu. Yeah.
opet jedno ovako reći. Jedno zvon. A mogo bi nam na jedan biti sponzor, tako smo mi još ljubavni. Da bi vidio prošlo da jedan reći. A da jedan se. Evo ime. Pazi, još imaš tu jednu. Čekaj, tamo je izlaz. Pisao sam da moram vas pitati za ovaj. Za koga? Za ovaj, evo prosto, prijavno. Idemo se sad. Oprostite, jel tu neki dućan postoji sa onim utikačima? Tu negdje bi trebao biti u vašem susjedstvu. Ne znam, ima preko nešto tamo. Da smo nam išli preko nešto, ima kuću tu pored nešto, ali iskreno šta ne znam. Aha, dobro. Ili tu, ili preko. Okej, okay, hvala. Budemo onda to, vidimo ovo prvo, nema to tu teretu. Evo, dragi naši, vidjet ćete novu prezentaciju. Joj, mi samo prezentiramo objed. Evo vidite, iza nas je Lidl. A pošto ste nas gledali u kadru, sad ćete gledati naš put. Tamo malo. Krećemo. Joj, a kad ne bi ovaj auto bio. Krećemo. Pa znam. I šta da ja sad radim, ja moram njega. Sad mi mojić. Mi mojić ga sad. Ajde ovako. Jel ti to možeš nositi? Ja ću ići jako polako. Tako da ti možeš, tako da ti možeš nas pratiti jako, skoro će ti ići, da ne moraš juriti. Molim te, izreži noge da ne bi bilo, nismo znali. Stvarno se vidim više iskati nego kao pa ti to bi znali. Pa čuj. Pa čuj, ja sam se uplašio, mislim, sorry, ja sam možda bio u nekim stvarima. Ako sam bio u nekim stvarima, ono, malo jačeg karaktera, ali ono, reko ti, ispod 120 eura nećeš proći. Polako samo. Ne znam jer ja mogu, kaj još? Nije, ne možeš ništa. Jedino da oko lica probam staviti. Ne vas pod nosima, a oko licima. No, ne znam koliko je to teško, koliko je to veliko lič. A gledaj, ja ću ih sporije sad. Bolje da sam za to kupio zavili. Jedino probaj ovu stolovnu papira. Ne, ali nećeš uspjeti. Ne, daj meni, ja ću nekako tam brljati. Čekaj. Ne. Ne.
Čekaj. Ne možeš, debeli je. Da, da, da. Ne mogu ja ovako sa ovo izdržati. A tu smo sad blizu. Znaš šta, pa meni je ova lijeva slabija. I tanje. Mislim, tanje, bok te. Tako. Ajde, Ivan, smiri se. Aj, oj, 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 oj. Ja se sad tu moram skloniti. Ivane, kamion ide nas. A nije mi baš drago da me obilazi. A, dobro. Kaj to nije ovo tu? Dobro. Dobro, dobro. Eto ljudi, gledajte naš put. Ivane, spuštamo se, idemo doma. Idemo doma, Ivane, dobit ćeš sad. Namazat ću ti zube na ručnu zubu, a možda i želim. Možda, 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 možda. Šta je bilo? Ajde, sudo. No, Ivane, daj se nauči pokazivati sa rukom šta hoćeš. Ne znamo ti čitati misli. Okreni se i pokaži rukicom. Ajde, drži sam botu. Ne zaliče se, ne, pa će se sam zalijepiti. Da. Pij koliko možeš, ja, on jako žedni, jako. Kaminoga, pa nauči se pokazivati rukom šta hoćeš. A ne bez veze se deriš. Bar je tata iza tebe vozite i tata ti može vidjeti šta želiš. A možda tako da se diže iz kolica pokazuje šta hoće. A možemo krenuti, ja ću se tu ucvrcati. Ajde, imaj. Sad tu ulazimo dolje, ulazimo našo.
Samo je baci. Ja ne idem po njih. Samo izdrži dok ne putimo. Uvijek to ćemo lako. To smo na jako velikoj uzbrdu. Ma, ko da ti on to kuži. O, ne. Trčo za bocom. Evo, tu smo sad vam došli. Pa se ponaša bez veze, ono, daj to to. Znaš, ne možeš ti. To se tak ponaša ko sebi ni svom. Eto ljudi, mi ćemo se lagano oprostiti od vas. Bili smo u jednom kratkom shoppingu, vidjet ćete i prezentaciju iz Lidra. Trekujemica. I to je to. No? Ruke. A čuj. Lako. Ma 2 litre mlijeka i jogurta najmijem. To preteže. Znam, da to polako. Popodne je ljudek i kupanje. Ovo što smo rekli. A mi se sada otpraštamo. Tako je.